Jebem ti, bravo. Šta je zaključavam kad je pokvarena? A ko će to i ukrasti? Nikad neće biti jasno što ti sebi ne nabaviš, brate, fino, onaj daljinski. Zašto daljinski? Za televizor? Da. Za koliko ćemo snaći ovdje? Koliko ti te treba da kupiš to što ti je Milka rekla? Čekajte, imam spisak. Ovako, slatka jufka na pijaci. To je jufka za baklavu, mama hoće brat baklavu, znaš kako ona baklavu napravi. Onda mi treba... Sine Mile, ne zanima me kakvu baklavu pravi tvoja mama, niti me treba recept za nju. Koliko ti treba da to kupiš? Pa čekaj, evo, stavno da pročitam. Sad moram iz početka. Slatka jufka na pijaci za... Joj, kako... Roza vunica hoće mama da isplete priglavke. Malo, eto, ide zima pa da ne bi nazebla. Griz. Čega griz? Aha, to je griz za baklavu i kalup za šape. Mama negdje zatvorila te kalupe. A znaš kakve ona šape napravi? To volkačke šape budu. Sine Mile, ne zanimaju me šape tvoje mame. Ni kalupi, ni vunica za čarapčiće. Nego me se zanima koliko ti treba da to pokupuješ, pošto ja moram ići platiti struju ovim dederikožama i da se nađemo ovdje kad. Dobro, čekaj, rođeni brate, pa nije to tako lako. Moram ići na pijac, moram ići u prodavnicu, moram vamo, tamo. Pa dobro, koliko ti onda te treba za to tamo i to vamo, koliko? Pa, možda oko neki 36-7 maraka. Šta, misliš da je više? Ne interesuje me koliko ti treba monetarno. Koliko ti vremena te treba da to kupiš? Vremena! Aha, pa što odmah ne kažeš, to treba mi možda oko neki 20 maraka. 20 minuta. Dobro, za 20 minuta se nađemo tamo na ćošku, ima jedna kafana, tamo da popijemo pivu, može? Može, naruči mi, samo nemoj da bude ladno, molim te, ode ja to obav tu stvar, možda ja dođem i prije tebe, aj zdravo. Na ovu žežegu neće ladno pivu, kako je opravljeno, Bože dragi. Zaboravi u autu račun za 100 struju i sad treba tamo, stojim se sat vremena, kad dođem na red, za džep nema računa. Jebem ti budalu, nazad u auto. Joj, nema auto pravo, popouzdano, ali brave ne valjaju niđe ništa. Tu opet ulazi kroz gepek, ko kakav drumski razbojnik. Gdje je račun? Ja budala okrenuo na pijaca tamo, vidi, ovaj nije gepek zatvorio. O, Bože dragi. Pobrati me, si to ti? Ja, pobrati me, drži gore, da me ne opali. Šta radiš tu? Ma Mile me zatvori. Mater mu je lud, onaj mali, zna, moj komšija, opaljen. Ja ušao da izvedim račun, pa kako si mi? Pa gdje si, prijatelj? Evo, kako je? Evo, dobro, idem s nekog Gubića. Šta je neki problem bio, a? Ma, krađa auta, ništa specijalno. Vide, pa ponovo počeli krasti auta kod nas, pa toga dugo nije bi bilo. No, tako nekako, mada i ova prijava mi da ti kažem nešto sumnjiva, nego, hajde kad smo se već vidjeli da idemo na piće neko, a? Može da popijemo po pivce, ladno, može. Ima ovdje za ćoška jedna kafana, a? Može, čekaj samo izvini. Alo, Joco, reci, kad je zaprimljena prijava? Pa jeste li uzeli? Jeste li ga priveli? Okej, kad ga privedete, ostavite ga tu, doći ću ja da ga saslušam. Ajde, doći ću brzo. Prijatelju moj, pobrati me, popit ćemo pivo neki drugi put, moram ići, šta da ti kažem. Šta je neka popotjera za tobom? Ma, tako nekako, pojavio se neki egzibicionista. Egzibicionista? A, to oni u mantilu što preraširi mantilama mlati papalija. Zar ima toga u našem gradu? Ima i to u sred bela dana. Ja znam da rade to noću, ali vidi, evo sad se budale pojavile i preko dana to rade. Bože, kakvi su to bolesnici i manijaci. Bolest ili ne, to je narušavanje javnog reda i mira, a takve treba dobro kazniti. Pa povrti me, kad ga uvatite, dobro ga izdraufajte. A joj, što ne bi na mene neđe naletio, da iskoči, pa da ga ja jednom zategnem desnicom u čečelenku, među roge. Takvi biraju slabe, a nije njima cilj da budu premlaćeni, nego da zastrašuju druge. Povrti me, kad ga uvatite, to treba, skini gaće i onaj, znaš šta je glogov trn. Pogoj, gogojici dobro i šiširiti. Dobro, povrati me moj, vidimo se drugi put. Vidimo se. Moram ići, šta da ti kažem. Živio. Uzdrav. Živio, brate.
Kako me ona budala zatvori, čačaka luda, ode plati struju, pa na pivce. Šta ti je sad? Šta se vrtio? Nešto me pupa zavrnula, stomak me presjeku. Izgleda da je od ove ladne pive. Nije to od ladne pive. Da nije slučajno da one 2,5 kile šljiva što si popojio. Ma, nije. A nije, jel de? Oje. Ja moram u WC hitno. Pa kreći, Boži čovječe, nije se čovjek usro što ga je prepresjeklo, nego što je kasno krenuo. Ajde! Evo, ide. Evo, počeo puštati. I bježi! Nemoj, sine mi. Gospodin, izvinjam se, je li slobodno? Htio sam nešto da vas pitam. Jesi ti evo šljiva pa treba bi WC, jel? Ne treba mi WC. Trebate mi vi. Ja? Šta ću ti ja? Pa za jednu uslugu platit ću dobro. Izvinite, ljudno, ne pružam ja te usluge, nekakva fala. Ama odbijate ponudu, a niste čuli šta hoću od vas. Ne, nije to što mislite. Stvar je vrlo ozbiljna. Vidim ja da je ozbiljna, vidim ja šta ti hoćeš ono. Koje je ono? Hoćeš ono, da me tu na šeraf, hoćeš ono na čemu ja sjedim. Ama, zar vam ja ličim na takvog nekog? Pa, što jesi i ne ličiš, pobogu, brate, ali što ja znam kako si, svakakvi budala ima manijaka se danas mota po gradu, pojavio se neki egzibicionista, što ja znam koga mogu se sresti. Koja je usluga u pitanju? Vidiš li onu ženu koja sjedi sama za stolom tamo iza mojih leđa? Ona ga... Pa čekaj, vrlo diskretno. Ona ga gara tamo, ona dobra. Vidim. Šta trenutno radi? Trenutno se Bekelji se nam gledalo, ako pući usne i maže se nešto. Slušaj, to je znak da će uskoro krenuti, a onda ćete vi za njom. Što ja za njom? Ne razumijem šta. Slušajte, nemamo puno vremena. Kad ona kreni i napravi jedno 30 koraka, ustajete i vi i pratite na dovoljnoj distanci, sve dok ne uđe u stan. Čiji stan? Kako čiji stan? Pa, to bi ja htio da znam. Jer ja da znam, ne bi tražio od vas da je pratite. A izvinite, gospodine, ne radim ja takve usluge, a i moram ići kući, nemam vremena. Znam, gospodine, ali je to samo par stotina metara. Tu treba 10 minuta hoda. Dođete, javite mi, ja platim i čao. Ma, ne mogu se baviti time, brate Milije, moram ići kući. Sa mnom onaj mali što sjedi ovdje na debeli se seronja, ne mogu i... Znam, reći ću ja mladiću da ćete vi brzo doći. Jel ustala? Evo, sprema se da ustare. Ma ne mogu da budem špijun, neću da se bavim ti time. Odlično. Znači, čim ona kreni napravi 30 metara, vi polako za njom. Ama neću, čovječe, neću. Uzmi ovo i prati. Hoću. Biće još. Slušaj, evo ti papir, napiši mi broj telefona da se čujem. Evo ga. Odlično. Diskretno. Gospodine. Pa ne mora toliko diskretno baš. Jesu, pravo si.
Joj, čekaj, dobio su pravo. Zveče, košpe, po WC šolji. Čekaj. Koji čekaj? Koji, brat, onaj bagavi klimavi ovdje, što sa mnom što je sjedio? Onaj gospodin. Sad, da li je gospodin ili nije, dalo bi se raspravljati. Gdje je? Otišao je nekim poslom, doći vam brzo. On meni ništa nije rekao. Šta će ja sad? Ništa, sjedi tu i sačekaj. Ajde. Ugrijalo. Šta ljudi svašta voze? Audi A6. Gdješ Čedo? Evo me. Šta će ti to cvijeće? Kupio te tebi. Čuo da je pandrgla, pa rekao, ajde kupim komšinci. Ona je volila kitu, da je uzmem je jednu. Dobar dan. A gdje ti je Jelka? Brate, Jelka, šta znam gdje je Jelka? Vidiš, idem s posla. Pa vidim, ali vidim, podviruješ nešto, kom tam čekaš Jelku. Šta si dosadna? Šta sad našla tu da me ispituješ? Bježi. A sad da te pitam. Nemoj me pitat ni ništa. Ako hoćeš da me pitaš, dođi kući pa me pitaj. Ovdje me u grad našla. Ma šta se ti uzjebo, čaviće? Hoćeš da te pitam šta će ti cvijeće? Pa rekao sam ti, kupio te tebi. Ali pošto si živa i tu, ne moram ići na nagroblje. Evo, na. Jao! Bode. Vid plaća 10 maraka. On izludio načisto. Šefe! Šta je bilo? Imamo informaciju da je egzibicionista viđen sad kod zgrada Solidarnosti. Pa malo pre ste rekli da se nalazi kod Celpakovih lamela. Je li to jedan ili ih ima više? Pa ne znam. Kako ne znaš, pa valjda znate po opisu. A joj, ali nismo mi tražili opis. Pa trebao si da pitaš za opis. Kako ćeš da ga uhvatiš ako ne znaš šta ima na sebi i kako izgleda? Pa dobro, evo sad ćemo pitati nekoga. Ima i kamera po gradu, pogledat ćemo. Dobro. Ajde čoveče, treba da napasluje pola grada da bi vi uzeli opis. I pošalji patrolu kod zgrada Solidarnosti odmah. Idem. A izvinite, na koju je stranu otišao Čika Čedo? A što ti više traži? Pa, išao malo se sekiram, nema ga već 20 minuta. Da sačkaj tu doću. Pa kako vi znate da će doći, a ne znate ni gdje je otišao, ni kad je otišao, ni... A ti ko neko dijete. A doći Čedo i kad dođe on će ti sve objasniti.
Šefe, Šta je sad? nema ga ni tamo. Pa kako vam samo izmiče, ima li novih dojava? Za sad ne. Bez obzira na to, pošalji patrole svuda po parkovima, to su im omiljena mesta. I jednu patrolu u slučaju da dojava bude odmah, da budu u pripravnosti, jel jasno? Odmah. Ajmo. Doviđenja. Oho, Čedo! Treći put častiš piće. Joj, ne bi s tobom pio piće da mi za zdravlje te treba. Što je lijep sako. Jes li lijep je? Čez ga kupio bogat? U pekari, ja ću kupiti u butiku. A pošto je bogat? Može zini da ti ka kažem. Novo, joj. Pa što nis skinuo etki. Je skup. Skupo, pa da. A baš je lijep sako. Jel te se sviđa? Ma sviđa, brado, kupio ono u mom. Brate, skup, često. Evo ti ga, na poklon, evo ti ga onom te tvom. Evo, na, hajde, bjež više. Ovako skup sako. Sin stvarno nešto nije danas dobro. Halo, policija? Da. Ajde, privedite ga. Ajde. Šefe, Šta je? imamo dojavu da je u velikom gradskom parku. Ovaj egzibicionista, prijavila ga je neka gospođa, kaže, prati je već duže vrijeme. Odlično, idi odmah na lice mesta. Slušaj mali, dobar smo posao uradili danas. Uhvatili smo lopova, još da pronađemo tog egzibicionistu i miran dan. Ajde odmah na lice mesta. Da će Bog, idem odmah. Ajde, odoh i ja da jedem, da se vraćam za 20 minuta. Ajde brže. Taman da ga privedemo. Evo i mene, jel ste uhvatili egzibicionistu? Jesmo, šefe, obojicu. Kako dvojicu, zar ih ima dvojica? Dvojica, ovaj jedan je gologuz, ima onaj mantil, a ovaj drugi je normalno obučen. Pa šta je ovo danas navala egzibicionista? Ajde daj jednog po jednom. Tu su oni u kancelariji, ovog jednog poznajete. Svašta, sad ću da vidim ko je to. Ja, a s njima je isto jedna gospođa. Kakva gospođa? Pa ova što je prijavila uhođenje. A gdje je ona? Ona je u drugoj kancelariji, kaže neće s njima da bude u istom prostoru. Jel? Ajde da vidimo i to. Ajde. Čedomire, pobrati me, jesi to ti? Ja sam pobrati me glavom i bradom. Pa kako ti je egzibicionista?
Kakav egzibicionista? Čoveče, priveli su te kao egzibicionistu. Šta se dogodilo? Nisam ja, pa pobrati me. Ovaj je egzibicionista. Čovječe Boži, iskuči tamo po parku pred mene, razgrn ovaj mantil, a ona se stvar mu lokačka. Ja njega kad sam na nogom šino, 3 put oko noge, oko mu tako se zmija. Onda zategnem se šakom među nogove, hrk, on ko svijeća. Mlac. Mali, jel Čedomir udario ovog egzibicionistu? Jeste, šefe, na Boga je među oči, nija bolje ne bi. Pa kako onda možeš da kažeš da je moj pobratim egzibicionista? Pa mi smo reagovali na poziv šefe, ali nije nas gospođa zvala zbog egzibicioniste. Nego kaže da je Čedo pratio satima po parku tamo, ne znam ni ja. Laže, pa pobrati me, raspija, laže. Slučajno sam išao za njom. Dobro, ljudi, dajte da ovo raspetljamo, izvedi ovog egzibicionistu i uvedi tu gospođu. Odmah, šefe! Za mnom, gospodine! Ajmo, lagano dole u sedmicu. Ja, vidiš kako, mumusa jarca. Dakle, gospođo, vi optužujete Čedomira da vas je on pratio u stopu. Jeste, nisam smjela ići u stan, pokušavala sam da zametem trag, međutim stvarno je bilo bezuspješno. Čedomire, je li to istina? Kakva istina, pa pobrati me, laže. Što bi ja nju uhodio, što bi ja to radio? Pa možda ti se dopala ili je neki drugi razlog. Ona meni se svidjela, ona meni, ma moja jelka ti 3 put bolja od nje. Dobro, možda baš i nije, ali viš kaka je, ja nju štapom ne bi dirno vježbala, šta ti je? Molim vas, inspektore, kakve su uvrede, šta je to? Dobro, gospođo, smirite se, a ti Čedomire malo pripazi na svoj rečnik. Pobrati me, brate, ja sam išao po gradu s svojim obavezama i ja kud god ona ispred mene, ja tamo ona ispred mene, ja vamo ona ispred mene. Ko zna šta je ona sebi u glavu umislila i ja sam se njoj priviđao. Priviđao? Manijače, jedan. Gospođo, da li vi poznajete gospodina Čedomira od ranije? Ne, ja takvim ljudima nisam okružena. Pobrati me, ja nju u svom životu vidio nisam, ni uspravno, ni vodoravno. Gospođo, recite mi, kada ste primetili da vas Čedomir prati, da li ste od nekud išli ili ste od kuće? Od kuće sam išla. Gde ste krenuli? Pa krenula sam, kod prijateljice sam krenula. Kod prijateljice? A prijateljica ima cipelu 46, volku u bradu i... Ma nemoj. Dobro, a kada ste išli, kada vas je on pratio, da li vas je možda dodirivao ili dobacivao nešto? Ne, to ne. A na kojoj udaljenosti je bio od vas? Pa neki 20 do 30 metara. Znači, vi niste primetili da vas je Čedomir ranije pratio? Ne. A recite mi, to je bilo samo danas? Da, samo danas. Dobro, gospođo, hvala vam, možete ići. Dobro, ali ja vas molim da ga kaznite, jer ovakvi manijaci trebaju trunu u zatvoru, ne da poštene žene prate po ulici. Ti poštena, pa tebi poštenje kaplje iz očiju. Ma marš konjeno, mucava. Ja mu mucav? Jeste, mucavi konj. Dobro, mali, izvedi gospođu. Odmah, gospođo, za mnom. Mucav konj. Daj, Čedomira, ti ja nešto popijemo da mi ti na te nane ispričaš sve kako je bilo. Hajde, brate, osuši me ova. Da? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja bih htio da prijavim nestanak. Čega nestanak? Pa čovjeka. Njega nema, ne javlja se na telefon i ja ga nisam uspio naći, on je, vjerovatno je kindapovan. Polako, smirite se. Kad je zadnji put viđen i gdje? Pa, ovako, sjedli smo u kafani i pili pivo. I ja otišao u WC, nešto me pupa presekla. Ja mislio da je od hladnog piva, u stvari nije bilo, to je bilo zbog šljiva, dobro, to je nebitno. Ja sam radio iz WC-a, zastoji tu za stolom, sjedi neki gospodin, ovako ima šašir na glavi i naočale. Ja pitam, izvinite, molim vas, da li znate gdje je tu, sa mnom što je sjedio? On kaže, ne znam. I šta ću ja sada radim? On kaže, sjedi, sačekaj. Ja sam sjedio i čekao. Ja ga opet pitam, izvinite da ne znate na koju stranu otišao čika Čedo. On kaže, ne znam, sjedi tu, kaže, ti ko malo neko dijete, sjedi tu, vratit će se. Rekao, kad će se vratiti? On kaže, ne znam kad će se vratiti. Ja sam onda još sjedio i čekao i onda sam uzeo telefon, sjetio sam se, telefon da ga nazovem i on se ne javlja na telefon i ja vjerojatno pretpostavljam da je on kindapovan. A što bi ga neko kidnapovao? Pa zbog organa.
Kakvih organa? Pa unutrašnji. Mislim, njemu je sve zdravo. Zdravo od pupka na gore. Mislim, i želudac, i slijepo crijevo, i srce, i mozak, i njemu je sve zdravo. Ali to je od pupka na gore. Od pupka na dole njemu ništa ne radi. On je baga u jednu nogu, to su ga gvožđe. Dobro, sačekajte, molim vas. Dobro, evo, sačekat ću. Polako, aman. Pobratime moj, u šta se ti nećeš sve upetljati? Reci ti meni koliko si ti tražio tom da mu prati ženu? Ništa, pobratime, se sam čovjek ponudio 100 maraka. Kažem, bilo malo žao čovjeka. Zamisli ti, ne daj Bože da se moja jelka prokurva. Ili ona tvoja žena gara. Ona dobra, utegnuta. Hoće ljudi na to skočiti. I šta ćeš? Moraš onda čovjeku pomoći. Pa jeste, da. Ajde, žive. Ajde, živio, ajde. Šefe! Šta je sad? Imamo novu prijavu za nestanak. A ljudi, hoću da idem kući, šta je ovo? Ko je nestao sad? Ne znam, evo tu je neki potresen mladić, stoji ispred, kaže hoće da prijavi nestanak. Jer vidiš ti, pobratime, pa ne da mi se odmoriti danas, pa ajde uvedi ga. Evo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Mladiću, čiji želiš nestanak da prijaviš? Pa njegov. Čika Čedo. Čika Čedo, našao sam te. Joj, bio si me nasikiro, mislio sam da si kindapovan. Jesta me jebote, čajte, šta me ljubiš tu, budalo? Šta ljudi danas, šta sve neće da me snađe? Ajde ljudi, nek se i ovaj slučaj bar ovako rešio brzo. Pobrati me, aj brate, hvala ti, idemo i mi kući, ajmo. Ajde, živjeli, pobrati me i nemoj više da se sastavimo ovdje na ovim mestima, ajde. Ja se nadam da nećemo. Ako naiđeš kraj moje kuće, ti slobodno prođi. Ajde. Ajmo, molim. Ispred mene! I da nigde nisi krenuo, ti jasno, daj ruku vama. Živio, pobrati me. Ajde, živjeli. Patiš vam ruku, konji. Napolje, sram te bilo, izvinite, molim vas, doviđenja. Doviđenja. Gdje sam krenuo? Dođi vamo! Aj mali, daj te zapisnike da ispotpisujem pa da idem kući, čovječ. O, šefe, trebao sam ja nju u sedmicu. Koliko sam srećen, što sam te našao, nemaš pojma. Da, što si ti mene se zatvorio u Gepek? U šta? U Gepek, sata me vatrogasci uhvatili. Čekaj, jesi mi ovdje parkirali auto? Jedan je auto? Ne znam, ovdje smo se parkirali. Jesmo ovdje bio, ja malo prije bio tu i bio tu, evo i tu ulje kapalo. Ukrali mi golfa! Eto, pa bilo im lako otvoriti, reče li ja tebi lijepo nabav sebi daljinski. Te da daljinski, o majku im lopovsku odvolko novi auta okolo, oni maznu mog golfa, prešao 870.000, brava pokvarena, ja ga ključem ne mogu otvoriti, oni ga ukradu. Ko je sad? Halo, gdje samo? Ja sam, ne kažem te vama, ko je? Ti si, aha, da, onaj što sam... Jesam, popratio sam ti ženu. Da, jebe mi tebe i nju, da ti kažem. Pa zbog tvoje žene sam završio u Gepeku. Pa sam onda završio po policiji, a sad mi ukrali go golfa. Ne kurva ti se, žena, budi bez brige. Pusti ženu, brate mili, da živi. Neki neko zagonđuje ko sam normalan svijet. Ajde, zdravo. I šta ćemo sad? Ajmo nešto pročitati. Ajmo u policiju! Evo i ovo, gotovo, hvala Bogu, mogu ići. Dobro, šefe. Slobodno. Ulazi unutra. Pobrati me! Evo mene, opet! Šta je sad bilo, pobrati me? Ukrali nam auto! Ko je ukrao? Pop! Lopovi ukrali! Odvolko na novi auto, naš da ukradila je moj krš! A šta je ljudi ovo danas? Daj, gde si parkirao? Pobog, brate, na onom parkingu gdje sam te vidio da danas. Čekaj, stani. Alo, inspektor Radan ovdje. Jel tu možda crveni Golf dvojka kod vas? Jeste. Hvala, ajde, zdravo.
Svidio, već ga nađi. Gdje? Odnela ga pauk služba. Nepropisno si parkirao, pobratime. Šta sad? A ja ti tu ne mogu pomoći. Šlepanje i kaznu moraš da platiš. A koliko je to para? A šlepanje i kazna ti je 100 maraka. Ja.